Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet kod mene u moju kuhinju. Danas ćemo nešto jednostavno, nešto vrlo lako, nešto sa svako može da pravi kući. Znate li vi da ja to volim da skarabuđim na brzinu, a da bude jako lijepo i ukusno. Kad kažemo pečeni krompirići, kao što ste videli po naslovu videa, svima nam je to ono kao, znam šta je, koji pire, koji ovo, koji ono, svi mi znamo. Ali ja kad vam kažem ovake krompiriće, to niste jeli u životu, to vam je što god lijepo. Ima jedna mala tajna koju ću ja otkriti u ovom receptu, jer sad kako je bilo ovo vrijeme, pa sve išli po slavama i po raznim proslavama i svi pričaju, kako spravi onaj tvoj krompir, ja sam probala, ali nije mi tako, stavila sam to što si ti rekla, ali opet mi ne ispadne tako. I sad ću ja lipo na te nane da objasnim da svako ume da napravi takve krompiriće kao što ja pravim. Inače da vam kažem da se ovi krompiri kod mene pojedu prije nego miso. Onda znate kako je. A ja lično jako volim, zdravo volim krompira, što volim krompira, pa ja bi na krompiru mogla živjeti. A meni je nekad obrok, pečeni krompir i salata. To meni što god lijepo. Ne treba mi ni mesa. Idemo odmah da radimo, da ne kažete da sam se razdivanila, a oni koji nisu za divan uvijek mogu da premotaju naprijed, jel tako? A ovi što vole da divanimo, mi ćemo divaniti. Krompir. Najbolje je crveni krompir. Ja njega najviše koristim, jer on je onako brašnav ko bili. Ali krompir je krompir, kakav imate, takav pravite. Koliko ćete uzeti, koliko vas ima u kući, da ako ste sami, normalno da nećete od kile peći. Mada, krompir kad opečen i odstoji, on baš nešto i nije pojedasto, ali nije to onako hrskavo, sočno i toplo, lipo kao što je odmah. Znači, prvi korak nam je da ogulimo krompir, to nam je i najteži korak. E sad, mene živo zanima da li vi perete krompir pre nego što ga gulite, to ste mi napisali dole u komentarima, jer sam čula od mnogih da kao operu krompir, pa tek onda gula, onda im ne budu ruke prljave. Ja ne perem pre, ja ga operem sad kad ga oljuštim, onda ga perem, jel tako? E sad, me živo zanima, znate li ja da volim šta vi radite i kako vi radite, živo me zanima, pa ćete vi meni to napisati, a ja ću to da čitam. Iako za sad nešto baš ni ne odgovaram vam na komentare, nešto mi se zagužvalo. Znate kako me nije bilo ovih par mjeseci, nisam odgovarala i sad imam listu od hiljade i hiljade vaših komentara i poruka i sve se kanim da vam to nadoknadim, ali mi nešto teško, znate ono kad znate da treba nešto, ali vam ne ide, tako da mi se ni ne započinja, ima tako lijepi komentara, uglavnom sam, većinu sam uglavnom pročitala, to mi je ono duhovna hrana, da znam kako me valite. I oni ko me ne vole, kritika isto pozitivna, kritika to isto može, svaka kritika je dobro došla. Idem ja da gulim ovaj krompir pa se družimo. I još me naravno zanima jedna stvar. Kad gulite krompir, ili ga gulite sa onim za krompir, ili ga gulite ovako s nožićem kao ja pa debelo da ga ima onako dosta. Jer ovaj, meni to znači s onom spravicom nikako ne ide. Zato što mi je tako džombas taj krompir i onda mi sve onaj rupice i to ona ukca, to mi sve ostane pa imam ono onda se izvrtjelo. Nešto mi je lakše nožićem. E sad, ja sam krompir očistila. Idem da ga operem pa ga seckamo. Evo ga, krompir očišćen. Opran, ja onda dok perem odmah pregledam da li sam negde preskočila, negde se desi. E sad me zanima ovi što peru krompir pre nego što ga ljušte. Da li oni posle isto peru ili ne peru? Sve su to neke misterije. Treba će mi jedna krpica suva. I ovaj naš mokar krompir seckamo i seckamo na krpicu da bi ubilo višak vlage. Jel, da ga stavimo na ulje da nam ne bude... E sad, kako ćete ga seći?
Možete onako na rižnjeve, plastično, možete na kulutiće. Ja nekako volim neku moju formu, onako kao na neke, na pola pa na pola. Ne znam ni kako je doma. Uglavnom, sasvim sve jedno je kako ćete ga seći. To je po vašem ličnom, ličnoj vašoj želji. Evo, ovo je unutra nešto truo. I tu sad odmah moramo da izbacimo, jer ni krompir, jel nije ko što je nekad bio. Sad je nešto ovo, lip s polja, iznutra cvrc. I sad isečemo, ne bojte se plašiti, neće on potamniti, za to je, znači, odmah pri pečenje. Za malo. Ja to sad pričam za ove što ne znaju, jel? Sad će ove naše stare domaćice, one znaju to sve, ali ima ove naše nove domaćice koje ne znaju, tako pa onda moramo sve da im kažemo, da im prenesemo korak po korak kako bi one naučile. Još ću da vam kažem da ovaj krompir, ja pečeni krompir, pečem u dubokom ulju. Znači, bukvalno ono, pa tako, ja sipam litru ulja, imam jednu širku koju koristim samo zato i to ulje koristim par puta. Vidite, ono, dok je zdravo možete ga koristiti. Jer jako se lijepo upeče, kao pomfrica onako ispeče, sve okolo bude jednako. Jer u tiganju onako kad stavim s prsta ulja, onda to dok ja to ne prevrćem 100 puta, to mi nije to. Ovo skrkam unutra i opušteno. I zašto sam to rekla? Zato što sam ja upravo stavila ulje moje da se greje. Znači, dok sečkate krompir, ulje vam se greje i treba da bude vruće. Kažu 180 stepeni. E sad, ko će da meri, nek meri. Ovi što su precizni. Znači, oko 180 stepeni treba da je temperatura ulja. Evo, ja sam moj krompir iseckala. Idemo dalje. I dok se ulje greje, ako nešto čujete, to je Charlie koji se dere ovdje. Ja ne znam koliko te mačke mogu da pojedu. Znači, on je sad ovoliku ćuftu pojela i opet je gladan. Dok se ulje greje, ovaj krompir ovako malo, kad izađete iz bazena pa se malo sušnete, malo ga u toj krpi prodrmamo da upije vodu. Znači, da vam ne bi bilo eksplozije po celoj kuhinji od vode i ulja. To nikako nije dobra kombinacija. Zato ga malo prosušimo i lakše će nam biti posle da ga stavimo. I onda proverim da li se ulje ugrelo, pa pečemo krompir. Ništa se ne soli, ništa se ne radi, znači oguljen krompir, odmah ulje. Da, da. Ulje se ugrelo, krompirići su nam tu, samo da namestimo ovako. Jako zdravo vruće, ja zato koristim ovo. Mislim, vi ako imate fritezu, možete u fritezi, nego u fritezi se svašta nešto peče, pa mi onda ne bude krompir. Ipak vi promenite ovi pol litra, litra ulja mnogo češće nego oni 2 litra u fritezi. I sad polako stavimo u to vrelo ulje. Nikakva filozofija. Nemojte samo puno, jer kad preterate sa količinom, onda vam treba jako, jako dugo baš. Ja ću da se zalipi onako. Znate, kao i za fritezu. Ja kažem, fritezu ne koristim samo baš iz tog razloga što je stalno treba svežeg ulja, a velike količine, ja mislim 2 litre da ide u fritezu. Ovako vam je bolje staviti ovo, pa onda da sipate, nego da ubacujete ovako, pa ono bućne, pa vas ulje ispeče, jel tako? Znači, bolje na ovu žicu ili ako imate neku cetku, isto može. Bilo šta, snađite se. Ako nemate kući, pa nešto izmislite. Znači, ovako, i onda ga spustimo i malo ga mešnemo. Kažem, opet ulje, onda uvek sveže. I sad čekamo dok se ne ispeče. Kako ćemo znati da se ispeklo? On počne da ide prema gore i osjetit ćete dok ga ovako mešnete malo da on šuška. Sad kad ga ovako dirate, osjetite po njemu da je onako gnjecav, kao od plastelina, od testa nekog. A onog trenutka kad je pečen, on dobije onu finu koricu i onako šuška fino. A dalje, to je znak da vam je pečen, a dalje sve stvar boje.
Znači, da li ćete malo jače ili slabije, da vam bude pečeno. Kulturna temperatura, održavajte ti 180 stepeni. Kad dođe krompir, on vidi se, on malo razladi i sad to počinje, pa pazite tu i s vremena na vreme ovako ga mešnite da se ne bi zalepio jedan za drugi. E sad, kad mešate krompir u tiganju ili u nekoj širpi na malo ulja, ono će da vam se raspada. Ovde nemate taj problem. Čekamo da se peče. Evo sad već možete da vidite kako počne da isplivava gore. I skoro je počeo da šuška, trebamo još koji minut. Ovo je nekih 10 minuta sad pečeno. 8, 9, 10, tako nešto. Ali vidite kako je izašao gore. I sad čekamo da počne da šuška. I evo, sad šuška. I sad je stvar koliko želite da vam bude rumen. Nemojte preterivati sa pečenjem, jer onda ono meso unutra, ono vam nestane. Znači ja ću moj vaditi, jer znam da je to dobro. Ovako, pa u jednu duboku času reći ću vam zašto će to trebati. Čujete kako? Kako je hrskav pečen. Ono što vam je bitno, znači da vam je ulje vrelo. Ako stavite u mlaku ulje, onda će se on samo nasisati toga i bit će jako masan. Za one što su skroz pasni, mogu da stavite papirić, da upije višak ulja, mada nema potrebe, jer posle ćemo ga preručiti u jednu drugu činu. E, ispečen krompir, evo ga vidite kako je lip. I sad idemo na magiju. Krompirići pečeni, znači nisu soljeni, ništa nije, samo očišćeni u ulju. I sad, sad ćemo ih posoliti po ukusu i malo ovako. Zato sam vam rekla da vam treba jedna dublja časa. Malo ga ovako isprebacujemo, ako ne, niste vični tome, onda može i ovaj, možete i promešati s nečim. I sad, malo belog luka, ali kako belog luka? Belog luka u granulama, nemojte stavljati one u prahu, ona nije ni za čega. Ja sad evo koristim ovaj iz Lidla i sad će neko reći reklama, nije reklama, nisam dobila novce za to, a stvarno je dobar. Čisto da vam kažem šta, znači tok u granulama, ne u prahu, jer on ima, malo stavite to isto po ukusu i malo sitne paprike. Ja za, kod mene koristim malo ove ljute papričice, znači aleve paprike koja je malo ljutkasta. Vi ako ne volite ljutkasto, vi onda stavite običnu, slatku. I sad to sve dobro izmješamo. I znate kakav će vam biti krompirić? Kao čips. Znači taj ukus će dobiti. Ne znam koji drugi, kako drugačije da vam objasnim, ali ovaj... Imaju oni začinjeni krompirići što se kupuju... I oni su dobri, a ovo vam je prirodno, vi pravili i znači ovo se pojede prije od mesa. Malo više od jednog tanjira, evo mi je ovo ispo. Sad ću da vam pokažem, on dobije lipu crvenu boju. Onako crvenkasto, zavisnosti koliko ste paprike stavili, neko voli više, neko manje. Lipo šuška, hrskav je, ima jako specifičan miris tih začina, u stvari začin je bili luk i paprika, nema tu ništa. Sad, vi ako želite, možete staviti još neke, izmišljajte, probajte šta volite. Znači, soli se posle, to je jako bitno, jer onda krompir ne pušta vodu dok se peče i zadržava mu slast. On sad kad se zagrize, on bude sladak, lijep unutra, kao mladi krompirići. Zato i ja seckam ovako na neke kockice da me podsjeća na mlade krompiriće. Sad dolazi degustacija, evo, vrućeg, uvek ja to moram da degustiram, biram neki mali koji nije... Zdravo vruć. Što god lijepo. Znači, moj malo ljutkast. Tek tek malčice se osjeti na beli luk. Dovoljno slan. Ma kažem što god. I evo, za sve oni koji su mi molili za recept i rekli da im kažem šta i kako. Nemojte soliti i začiniti krompir pre pečenja. Nego kad završite pečenje, evo onda
idu začini i to sve, jo, što god lepo. Ja ne mogu da je odolim, moram da nastavim. Toliko od mene za sad i nadam se da sam ispunila svoje obećanje za sve one koji su tražili recept. Doću da probam i kod vas. Puno vas volim i pozdravljam, pa se vidimo sledeći put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.